Daj mi još medo po... Samo polako, to mora dok se zadimi, znaš ono... Onda. Pa dosta ga vuku učile. Da se ga... Gde si čekala? A, da. Monika! Ej, Dino, se boli se da pevaš. Monika, Monika, da si hara Monika. Cijel dan peva pesmu tu. Možeš ću? Ali me voliš? Najviše. Mogu bi da ubiješ Snežu. Daj taj viski od tudne da. Da se podsjetim koliko. Evo, dragi, pošto tvoja žena ne zna da ustane. Ne znam. Izvalite. Se to čuje? Čuje se, čuje. E, dobro. Hoćem da se čuješ. Hoćem. Ala! Ala! Ovo je sve bruje. Ovo je u mene skršen. Imam kolegin. Mahman. Šta? Pa sve ti. Koje imaš? Koje imaš? Ti ti spadam što ne znaš, pa daj pauzu. Ovo je ne, ne, zdravo je to, samo prekaraga malo. Samo ne, lakše. Ne, to, olakšaj se tu si. I nemoj do... Skini majicu. Samo do tu. Pa ja sve ovdje... Nemoj pa dok će? Pa to nema, to, ima li duvan unutra? Normalno, ne, to pučka. Pučka. Ajde svi ti pokažemo. Ne, pa ja cijelo vrijeme govorim da ne ulačiš. Ne, to, to pučka. To je pučka što ovo. A ono kad drugo, kad imaš nešto tako. Onda. Sad, e tako, ali... Kaži, dušo. Sa strane su džile. Ovo je pešla operke ili samo stik? Kroz noć. Dobro. Dobro je koja gigabajt. Ali ona dje negdje koja. Da. A čekaj, šta je ovo? A kupio si, pa šta se ti krila? Ono se povraćaš? Koliko ti se smuči? Još alkohol i ovo, prestani malo pauzu pravi. Daj na 2 gigabajt mog špajka, Sandra. Kako žena? Dragi Raši. 8 gigabajta. A nema tu ništa, Džilaj.